Apprenons le cha-cha-cha. Pardon, mes agents, c'est Svetlana Stip. Nadam se da ste svi super, da sad ćete dobro i lepo provodite ovaj vikend. Ja sam danas naročito raspoložena, sad sam baš išla da se šetam gradom, tako je divan dan, predivan. I odlučila sam da odem do Lili da kupim sebi nove farbe, jer želim da promenim boju kose. Dugo mi je i trebalo. Razmišljala sam koju boju hoću da pređem u neku crvenu. I našla sam neke super nijanse i hoću da vam pokažem. Uzela sam znači dve nijanse. Uzela sam ovu, koja onako više ide na riđe. Ne znam sad kako će na ovom svetlu da se prikaže, ali ova više ide na riđu varijantu. Što recimo meni ne stoji baš, zato što ja imam dosta onako žuto mi ide koža, na maslinastu boju, znači i ne stoji mi baš ovo izrazito riđe. Pa sam kupila još jednu nijansu, ovu kao neka crvenija, malo više ide na tamnije, više ide na, ali ne ide na one na komahagonje, one kao vino, hladnija varijanta, nego ide na toplo. Tako da ću pomešati ove dve i kontam da će ispasti super. E sad, znači da bi meni ova boja uspela, ja ću da uzmem samo i da ako tek prevučem, znači preko kose, malo blanše. I to ću da uzmem ovaj najslabiji hidrogen, znači od 6%, jer mi neće taj oštetiti kosu. Znači ja želim, nije mi potrebno, sad recimo ako ja hoću da idem u plavu, onda bi morala da uzmem onaj 12, znači jako da je baš posvetljim. Ali da bi ova riđa primila, znači ta u stvari crvena, potrebno je samo malo da mi bude, da se skine ova crna farba, znači da se, mada ona već dosta isprana, ali znači samo malo da prosvetli, tamo će biti onako neka oranžada, tako da će ultra super da primi. Znači ja ću sad obučem moju divnu majicu, ova majica je preživjela, znači svašta, ovo moram da vam pokažem. Evo vidite, ova majica, to je majica za farbanje, porodična majica za farbanje. Znači ovdje se svi farbaju u ovoj majici, bez lice i ja. I hoću da promenim boju kose, zato što nekako ide sad zima i sve tako nekako su boje, ono. Ova crna mi je tako nekako smorila. Hoću malo neku veselu. Ako svaki put kad se pogledam u gledalo. Znači prva stvar koja nam treba jeste češalj. Da dobro raščešljamo. Znači, ali inače ja puštam sad kosu i kosa mi je skroz sad u neko, ovo je neka frizura, ja ne znam, franjevac, gone crazy. Znači, raščešemo kosu fino. E sad, ono što nam je potrebno, jeste znači plastična naša kantica gdje ćemo da mešamo sve sa četkom. Treba nam, kupila sam i novi ovaj blanš. Ok. Pošto ima ovo, ovaj blanš ima ovaj zatvarač koji bukvalno, znači, ljudsko biće ne može da skine, ono. Moram da uzem nož. Malo samo da ga izvučem napolje. Znači, sipamo malo blanša. Čuti, Kala, pa šta je sada? I, znači, uzem ovaj... koje strane, od 6%, znači hidrogen i stavimo ga malo, malo više, znači ovo mi treba da pokrijem čitavu svu kosu, znači onako tek malo da posvetlim i neću ga držati dugo, možda ću ga držati čak 15 minuta, vidjet ću kojom brzinom ovaj se razvije. Brate, ovo smo. Tek sam juče, tako razmišljam nešto i kontam, čovječe, pa ja sam već godinu dana, znači, u crnoj boji. To je za mene ono čudo. Pošto se ja inače farbam jako često, jako volim da menjam boju kose. A u stvari me na crnu kosu inspirisala ova, kako se zove ta glumica. Znate onaj film Devojka s tetovažom zma, tako nešto. Girl with a dragon tattoo, tako se zove film, grozan neki film. Uglavnom ta glumica koja glumi tu Selender,
Kako se zove ta glumica, ne mogu da verujem. Neko kratko ime, ono. Ima fantastičnu frizuru i totalno ima neki punk, got izgled. Ona me totalno motivisala da safarbam u crno. Uglavnom, sam je to prošlo. I idemo dalje. Evo da. Ja bi ovdje još malo hidrogena stavila. Odlično. Neće više trebati blanš. To je to. Znači, sad ću da uzmem rukavice. Znači, imam rukavice i možemo da krenemo da se farbamo. Ja nisam neki frik za urednost i tako to, tako da ja to ovako više utrljam za po kosi nego što ovako sad do kore, znači do kore da sve obojim. A i iskreno vam kažem, znači ne volim uopšte da mi taj blanš ide direktno na kožu glave, ne volim to. Tako da izbegavam, nego onako tek malo, znači. Ja ću ovdje gledam pošto mi je to ogledalo. Jer u suštini nema ni poente ići skroz do korena. Zato što ta crvena, kada nekoliko puta prefarbaš crvenu, ona ti bukvalno uđe, znači u ovej... Jer naša prirodna kosa samo u sebi ima crveni pigment, bilo koja da je. I ona lako prihvata crvenu farbu. I onda kada par puta prefarbaš crvenom farbom svoju prirodnu kosu, ona sve je bolje i bolje, sve je crvenije i crvenije i lakše prihvata. Tako da nema potrebe sad da ovaj blanš stavljam skroz do korena. A iskreno ni ne volim. Još to, ja volim da se brljam ovako. Znači, ovo je za mene vrhunsko zadovoljstvo. Zato sam ja malo previše napravila. Mada i nisam. Kao što sam rekla, ako ste gledali ovaj moj video, znači o tome kako biti zanosna plavuša, rekla sam da je crvena boja jedna od najzahtevnijih boja za održavanje. Zato što se naravno jako brzo ispira. E sada, postoji jedan trik za sve vaše crvenokose, a to je da recimo nakon dve nedelje, znači ofarbate se i nakon dve nedelje vaša kosa je već onako vidi sela posle par pranja da se isprala. Znači bukvalno kupite farbu i stavite je preko noći. Samo, znači ne stavite hidrogen, ništa, ne razvijate farbu, nego samo boju, znači tinta. Stavite, namažete po cijeloj kosi i stavite onu kapu za tuširanje i tako se osveži boja. Znači to vam ne uništava kosu, ništa vam ne šteti, a osveži vam skroz boju, znači ujutru samo lijepo isperete. I to je to. To je super trik, jer bukvalno znači crvena okosa bi trebala da se farbaju svake dve nedelje. Toliko se brzo ispire ta boja. Pogotovo ako perete kosu tipa 2-3 puta nedeljno žur, znači to zaboravite, odmah se jako se brzo ispira. Ali kao što sam rekla u mom videu ranije da stvarno nema potrebe, prati kosu više puta nedeljno, znači bukvalno jednom nedeljno je super prati kosu, ali idealno je prati na dve nedelje, to bi bilo idealno. Znači to one koji ima, devojke koji imaju dugačku kosu, njima je najlakše da peru kosu na dve nedelje. Kad neko ima kraću kosu, onda razumem, prosto se vidi nekako kad se izmasti kosa i
Evo, već mi je ovdje malo svijetlo. Sve mi je kradno. Ako recimo imate vašu prirodnu kosu i niste se nikada farbali i sada želite da budete vatrena, crvenokosa ili da imate neku... Ne, ispala mi na peški. Neku crvenu nijansu, onda nikada ne možete očekivati da će biti baš tako vatrena kao što je na toj. Znači, takva će biti nakon 10 puta kada se ofarbate. Znači, kad vam toliko već uđe u dlaku da jednostavno vam kosa prima tu crvenu bez problema. Znači, iz prve neće biti takva. Ali kao što sam rekla, znači možete da uradite ovu varijantu kao ja. Znači da stavite ovaj najnežniji blanš, to jest hidrolin koji postoji i blanš i da samo malo kosu pres... Znači sad ću da stavim najobičniju ovaj najlon kesu, čisto da mi se malo zagreje, da mi ovaj što brže posvijetli. I onda ću da isperem i onda idem u crveno. Ok, znači najobičnija najlon kesa i samo stavite znači... preko. Kakav modni deser. Eto, ako čisto malo da se ugreje, da što pre usvetli. Ok, znači sad sam skinula i mogu vam reći, znači prošlo je jedno 40 minuta. I kao što vidite, znači ovdje mi je totalno posvetljena kosa. I nazad isto. Doduše ovdje gdje mi je bilo najcrnje, tu mi je onako malo neka tamnija bordo, a dole ovdje gdje su još ostacije moje ranije plave kose je znači totalno posvjetljela. Tako da to otprilike ovako izgleda. Evo, pre ispiranje. Iako mi možda sad nije skroz pobjela kosa kao što bi možda 12% hidrogena, ultra sam happy zato što me uopšte nije ni peklo, nisam ništa osjetila. Znači bilo mi je prijatno svo vrijeme i kosa mi je skroz evo kao što vidite, znači mogu da pročešljam kroz nju češalju. Šta ti šuškaš tu? Imam video. Nije se, evo, hoćeš da vidiš kako mi je ispalo. Ja sad ću se sećala kad si bila mala, kad si snimala spotove, vidiš li si tada znala? Vidi kako izgledam. Kao mali ti se laš. A što ovo nisi ovdje sa strane? Ma, pa zato što nemam pojma, pa to će ovako da potrebno. Viš kako mi je ovdje ispalo, gdje mi je pre bio blanš, skonto je ovo kako mi je skroz svetlo. Samo ti to stavi ovo malo ovdje da ti ne bude suviše, vidiš ovdje će ti biti jako, naranđast ovdje neće kad se budeš ovdje. Ma ne, vidi se to, možda ću i obrijeti. Kako ćeš obrijeti sve kada nećeš? Pa mama, svakako mi ova raste kosa, razumiješ, do ovdje neće se ni vidjeti. Šta sad, kako raste ja neću više obrijeti, razumiješ? Hoću sad da isperem. Ajde, evo, ajde. Namazala sam sad ruke, pa... Mali dečko. E, znači sad mi je ispala ovako malo svetlija. Evo vidite, znači skroz je čak su i ovi krajevi posvetljali. Biće ultra šareno. Znači sad stavljam ove dve farbe, mešam i onda ću njih da stavim. Jo, vidi kako je naranđasta. Znači, do pola ga iz... Moraš da probušiš, leći. Jo, kako je crvena! Ovo nije crveno. Nije? Nemoj. A pola samo, nemoj više od pola. U stvari neka bude čak i više ove. Koje? U stvari neka, pola. Pola da bude jednostavno. Bolje više te naranđaste. I meni se isto čini. Da vidim koliko si strana. Pola. Malo više od pola. Ti nemoj toliko. Da, dobro. Dosta. Dobro, i ovo je 9% hidrogena. Koliko je taj hidrogen u tome? Ne, mami, bolje ne peškir. Evo ovako. Koliko je taj hidrogen? Ne znam ovdje kažete. Ne, očeljeno. 6%. 6, evo ću taj od 6, slabiji. Znači, stavljam ovaj od 6% hidrogen.
A ovaj drugi koliko? 9, to je malo jače. Ako nemaš, doneću ti ja. Ok, znači promešali smo sada, uzela sam pola od ove svetlije, pola tamnije, čisto da ove, da ne bude previše farbe, da se ne baca, jel? Pa ti nemaš tu. Ovo je još jedna majica za farbanje. Svim mjesto. Čoče, postaje mračno. Ovako se ja farbam, znači meni ne treba ni četka, ništa. Leci se ježi od toga. Ona sve sa četkom, pedantno. Linija do linije. Ti tu snimaš na mene? Pa da, pa svoj vrijeme snimam. Vidiš da objašnjala malo te. Leci kao moje dete, ludo. Snima i kad ne snima. Ha? Ništa, ništa. Ja od nama, evo. Radi nešto za moje ljubav. Kad majka zatraži, zakrekta, ono moraš ispuniti. Ti si prođi izgledala, brate, brate, ono. Kad je bavno, kad je bavno. Čekaj. Evo, ovdje crno. Čekaj samo malo. Kreni se napred, na ovu stranu. Sa ovu stranu. Ma to je... Nije mi to ni bitno sa strane. Pazite sad, znači ključni... Ključna stvar je sad uzmite češak i da raspodelite, da prekrijete, znači sa cijelom bojom. Awesome. Da raspodelite boju. Znači, hoću da kažem, ključna stvar sada, kada sam ovako načapala tu boju, jeste da je raspodelim tako što ću da češljam i da jo, kako je dobra boja, znači oduševljena sam. Hoćeš ti malo? Vidi kako je lijepa, vidi tamo nje ostala, malo promjena. Znači sad češljate. Ja vidim, ej, izgledam kao onaj Arlekino. Juu, brate. Ovo sam sad stavila ovu nadbrasu. Juu, ekstra. Kako je dobro. Biće ekstra. E, jako lijepo sam kupio ovaj malo radnju, rodično sranje. Stvarno? Eto. Pravit ćemo ovo. Seca. Pravimo beće paprikaš. Beća paprikaš, pa moraš da jedeš. Gledaš kako je bilo ono testo, jela sam, nisam sve ne pojela. Stavit ćemo i kulena. Mama, izvo... Ja. Evo, ovdje ima ne rodi. Ja, pa vidi. Ti si verovatno... Jaj, na tebe. Samo skini tu ruku mi zdravo. Samo čisto da ne upiješ. Čekaj da se skloni, nemoj da mene moli. Nisam ništa, više smo se okrenuli. Ovo je majica koju obožavam najviše od svih. Razumeš? I mene. Tu bajcu? Da. Baš tu. Pa kupit ćeš druge. I, pa mi smo toliko imućni, čač, ono. Kupamo se u param. Pa nemoj prijeti kad se sad krenuli kraste to. Čekaj griješ ono. Vidite kako mama zna da bude... Kad neravnomerno raste, razumeš, ono? Jo, Bože, dragi, ej, ovo samo ti ovako možeš da se farbaš. Što mi se smeješ? Da se Bože me prosti, ono... Već tamo da ne ideš u kralje, tako. Evo stop, ono, po tvojim luči. Šta si? Ja, mama! Ja, Bože, nego mi smeješa se, to je šta je uvijek. E, a vidi kako mi dobro stoji kratka kosa. Da vidim. Znam kao onaj iz rukset. Smo ovdje još malo ovako ovaj. Čekaj, čekaj, sad želim. Lično je boja, ja sam nešto ovaj. Evo ga! Ta-dam! Znači, pola sata otprilike ću da držim celo ovo. I onda ću da isperem i onda ću da stavim pakovanje da malo smirim kosu. Znači, u ovoj majici bilo izgledam kao ono zločinac neki. Juh, kako su mi leđa, nisam ne vidjela. Majko, mila! Ha? Pa skinut će se. Ali sad ni nije neko svetlo da može da se vidi. Ja, luda je skroz. Ča.
Evo kako je znači ispala moja boja i mogu vam reći da mi se jako sviđa zato što je tako neki top. Jako sam zadovoljna, totalno mi je ono veselo kad sam pogledam u ogledalo i mnogo mi sviđa. Lo cha cha cha. Lo cha cha cha. Apprenons le cha cha cha. Apprenons le cha-cha-cha. Nous commençons par l'étude du pas de base.